Poštovani gledalci, ovo je nova najnova emisija, to je taj live, evo vidite, sneg pada. Majstori su mi još na gajbi, nekad sam ih snimao u maju kada je bilo prelepo i tako dalje. Glodarizacija kreće. Ranđa Deluxe, eto čovjek, klasičan glodar. Kralj među glodarima. To je veliki jedan gospodin, inače galantan. Kume, šta ne možda kažeš ti, što tam pušavam svaki dan, vodiš mi ručak. Šta ti, šta kažeš ti, kakav sam ja čovjek, kumar, reci ti meni, iskreno ovako. Pa je, nekaj si čuješ. Bolji se kar radi. Nikom nije izjebo kod ti u životu. A zašto kume tako pričaš? Zašto kume? Ne ozirom kumar. Mislim, ne gledam. A li ima to kume nekako te napušao svaki dan, radiš za džabe i još ga voliš na ručak svaki dan? Ne, ne. Ranđa Deluxe. Imam veliki dingos ko vidi kada je toga svoje. Znači, ako treba posao, sa majstorima smo krenuli vrati u rano proleće. A sada sam već u zimi. Nimo šta radi Ranđa Deluxe. Kako je to gospodin, a? To si kume. Kako je to gospodin, to je nemoć. Vidite koje je uživljanje, upaljeno pravilno grejanje. Kao ovo mora da radi, upalio kvarcu. Ovo nema, brate, u sauni, u Sahari nema. Kume, reci nešto, nemoš ništa kažu. Ne znaš što da kažu, nisam ništa jeo. Polako, ne moraš ti to, brate, moraš jesti kuh. Nisam ni popio kafu, već u tebi da radim. Razumiješ, večeras do 12 ima da radim, što znam. Ako pokušam dodim kući, sad će kad će mi nešto dobro. Radit ću, bejzboka totalno. Kaka je to glodar, poštovani, glodarizacija klasi. Evo vidite zašto je počela nova era u ljudskom čovječanstvu, a to je klasična glodarizacija. Isključi telefon na poslu, alo bre, klošaru. Alo bre, klošarči na jednu. Isključi telefon, bre. Zvam tepke i švajcarske monadine, brate, završaš. Završaš kombinaciju. Viš da li popio lajko? Evo, vidite kakav je to glodar. Klasična glodarizacija.